Porniće, što kaže naš narod. Nije dobro da gledaju djeca te porniće. Djeca koja nisu čak oženjena ne smiju da gledaju te porniće. Što? Ako imaju 21-22 godine, a nisu oženjena... Onda... Ne valja, ne smiju da gledaju. A što ne valja? Pa ote bate da se pokvare. Ote da idu, da napadaju narod, da... Profesore, profesore, da vi naš profesore 12 sati ponoć, kad na televiziji počnu te seksi filmove, da gledate i pokušavate imitirate ono što se dešava na televiziji. Jeste, da. Tačno je. Pa gledamo i tako kad imamo vremena slobodnoga, gledamo šta se radi i dešava po svijetu i tako. A koje je vreme najbolje za vođenje jutro, popodne, uveče, kad vreme? Ima li to ono? Vidi, vidi. Rekli su ljudi najbolje jutro. Zašto? Ali to sam ja probao i to nije dobro jutro, ne valja, isto kao da si pjan. Sam si nešto mamoren i to. To je samo dobro uvečer, kad je ono pravo vreme. A dobro jutro, dobro jutro. A ujutro on se digne 1, 2, 3, ja to znam, ali nije dobro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vesna, molim te, nemoj tako da se smiješ naglo. Ne, tu se Natalija smije, ja se uopšte ne smijem. E. Samo na... Kako se sa njima koristi? Kuklice stvarno prave kuko da su jaja, majko. Kako se koristite? Možete da nam objasnite? Gde se to stavlja? U vratak, gde se stavlja? U uvetak, gde se stavlja? Ne znam. Na jelku u godinu napravi. Gde bi se moglo napraviti? Da, i za jelku se može staviti. Da ukrasi, da. Ukrasi. Da. Ja ne znam zašto se ovo stavlja. A šta mislite, čije su te kuklice? Pa ne znam... Pronađene su ovde u Buretu. Da nisu njegove. Banato. Pa banato. Pa su li ovo tvoje lopu sviđa? Šta će meni majke biti? Ovo je bilo isto tvoja sad. Ekreme, da te pođetim. Nisam ih... U WC-u. Nemo te ba. Ja sam ih znači. I Jelena ih je našla. E, one su izmislili nešto što znači ovo. To ne bi bilo onda tu da nije to. Pijte njih, nema tolike veze sa mnom. Znači, Bane, po tebi izlemi ovde kompletan što se tiče toga. I kondome ima i sve, sve, sve. Potko. On se spremio ljudski. Full oprema. A šta može još da se koristi pored tih kuglica i onog na struju? Ali ima još nešto? Svašta mora da ima, nego... A znate za one gumene lutke sam nešto čuo na naduvavanje. Kako su te lutke? Kako su te lutke? Objasnite nam ono. Lutke one... Ono sa gumom, ja? Ne, ne, pa ono na naduvavanje. Lutka kao. A kao veštačka? A ima sve rupu. A žena koja sam... Profesore, vi imate veštačke zube ili su vaše? Stavio, brate, napravili su mi... Znači nisu veštačke. Stavili su na moje zube ove, znaš. Nasadili i tako da se ne moraju skidat, jer ja ne bi zube pravio koje bi morao da skidam da pire. Profesore, već držite predavanje na ovu temu, jel? Dugi niz godina. A? Koliko dugo već ste na univerzitetu i držite predavanje na ovu temu? 30 godina. 30 godina? Da. Svaka, vi ste vrlo rano završili sa 19 godina, jel? Absolvirali. Da, 19 godina sam imao kad sam to naučio. Završili. Čas smo završili, ali sada... Vi ne možete imati pitanje, jer niste bili prisutni od samog početka. Nije si prisutni. Nemojte ja... Nije si bila kad je glavno... Gdje si bila? Ajde onda pita. Čisto smo pričali. Najvažnije pitanje niste postavili. Neka pita. Profesor Jevriću, koliko je za dobar seks važna veličina polnog organa? I koliko je to santimetar? Odgovori. Vidi, molim te. Ja sam rekao malo prije. Ako imam veliki kurac, ne može da mi se diže često. A ako ti ono medium 15-17
litara, taj ti je dobar i možeš kad god hoćeš da radiš radnju seksualnu. A je velik kurac, on se malo teže diže. Pa ne znam šta je sada, zato što... Okej, ovu temu smo završili. Sada vi postavljate pitanje kome god želite o seksu, šta je zapamtio, šta nije, slobodno vidite.